Dragi naši gledalci, sa nama je danas Stefan Ilić. Stefan je iz Stare Pazove, ima 31 godinu, profesor je engleskog jezika i već 3 godine u Kuvajtu. Dobar dan, dobro nam došao. Dobar dan, bolje vas našao. Hvala na pozivu. Da se podsjetimo malo od naših đaka ovde, išao si u Pinki školu, u gimnaziju, studirao engleski u Novom Sadu. U Novom Sadu, da. I to je sve izgledalo onako regularno i dobro, pa, da? Pa sve je išlo po redu, da, bez nekih većih trzavica, čak i studiranje, tako da ovo nije bilo nikakvih problema tu. I kako je onda posle to izgledalo posle studije? Šta si radio, gde si radio? Posle studija sam radio manje više sve što sam mogao. Radio sam i tokom studija i posle studija radio sam na organizaciji nekoliko događaja. Radio sam u nekoliko škola ovde u opštini, radio sam u gimnaziji, radio sam u osnovnoj školi u Golubincima, radio sam u osnovnoj školi u Inđiji, držao sam privatne časove, prevodio, nekad i sve to istovremeno, nekad samo pojedno, znate kako, ovaj, šta god sam mogao, šta god mi je palo u ruku. Koji to period bio, otprilike koliko je to godina? Pa to je bilo dok nisam otišao u Kuvajt, znači sve, diplomirao sam 2010. pa do 2014. Da, 4 godine, da. Dobro, pa kod nas su profesori engleskog jezika inače traženi i nema vas dovoljno. Pa zato što smo većinom izvan zemlje. Odmah idemo na to pitanje, kako je došlo do toga da odete kući? Pa slučajno. Dakle, ja dobio sam ponudu, nisam se ni prijavio na taj posao, nego sam dobio ponudu od njih preko interneta, preko jedne mreže za zapošljavanje. I u početku mi to se bilo sumnjivo, jer kao Bliski istok, predrasude, šta ću ja njima tamo, ne znam. Međutim, proverio sam, ispostavilo se da sam poznavao neke ljude koji su tamo radili, oni su mi proverili tu informaciju i bilo sve legitimno. Znači, tražili ste posao preko interneta? Da. U stvari, oni su mene našli preko interneta, ali ja sam i tražio posao preko interneta. I što je posao, što usavršavanje, šta god, da. I u zemlji i van zemlje, tako da nisam imao sad neku veliku želju da odem po svaku cenu van zemlje, ali tako se ispostavilo. Ovo je bila opcija posao i usavršavanje ili samo posao? Pa i usavršavanje, zato što univerzitet na kom radim nam obezbeđuje svake godine da imamo neki vid stručnog usavršavanja. To je odlično, radite znači u struci? Da. Na univerzitetu? Na privatnom univerzitetu, da, u Kuvajtu. Da. Sad, naša predstava u Kuvajtu je kao bogate zemlje na naftnim izvorima i to je to. Pa, u suštini, da, to jeste to, nema tu mnogo šta. Oni su se obogatili mnogo, jako brzo i u suštini njima je sada glavna, pored, naravno, Petrohemije, ono, industrija koja im je glavna u ekspanziji, to je obrazovanje. Zato što nemaju dovoljno obrazovanih ljudi i sada daju jako dobre povlastice svojim mladim ljudima da studiraju, što tamo, što van države. Tako da zapošljavaju dosta stranih profesora, stranih predavača, manje više svim poljima, i to ne samo na univerzitetima, nego i u osnovnim školama u srednjim. Mislim, ne samo tamo, uopšte na celom prostoru Bliskog istoka je tako. Prostorno gledano, to je jedna mala država. Jeste, to je... Po broju stanovnika? 4 miliona. 4 miliona, od čega samo nešto više od milion su lokalci, sve ostalo su stranci koji tamo žive i rade. Dobro, i koliko imate studenta, kako je organizovan, recimo, tamo fakultet? To je fakultet na kome radite, da, univerzitet? Da, fakultet, zove se Američki univerzitet na Bliskom istoku i samim tim je organizovan po uzoru na američke univerzitete. Preuzeti su planovi i programi sa jednog američkog univerziteta, sad nije bitno kog. I u suštini časovi su podeljeni tako, isto veoma su dugi, naprimjer jedan moj čas traje 100 minuta. Da, tako je, grupe su dosta velike, od 20 do 35 studenta. Jedino što je jako zanimljivo su grupe podeljene, znači imam podeljene muške i ženske grupe. To je, što se ne dešava u osnovnoj i srednjoj školi, ali nekako kad dođe do fakulteta tu reše da ih razdvoje. A u kom uzrastu oni počinju da studiraju i da li kod nas, kao kod nas, 19 godina? Pa tako, možda malo ranije, sa 17-18, zato što tu gde ja radim ta prva godina, taj program koji ja predam je zapravo pripremni. Njihove osnovne studije kreću tek posle toga, ali to je samo godinu dana intenzivnog engleskog da bi oni mogli da savladaju, zato što će im kasnije studije biti samo na engleskom.
I to godinu dana intenzivnog engleskog, obučavanje svih veština, pisanje, čitanje, gramatika, slušanje, prezentacije i tako dalje. Godinu dana je dovoljno? Pa dobro, oni su učili pa oni dole, engleski, da, oni dolaze, imaju već neko znanje. Oni polažu prijemni iz engleskog, međutim, dosta je rigorozan prijemni, tako da ih dosta ostane na toj pripremnoj godini. Oni koji ga polože odmah idu direktno na prvu godinu osnovnih studija. Znači, taj čas od 100 minuta, da li to ima neke veze sa njihovom, ono kako mi mislimo, istočnjačkom strpljivošću? Nije to sad baš taj daleki istok, da, gde se uči tom strpljenju? Ne, nisu. Jesu to... oni ovi drugačiji kao studenti nego kod nas? Pa manje više, što ja znam, to su uglavnom tinejdžeri, oni imaju 17, 18, 19 godina. Isti su kao i svuda, ali opet su i drugačiji, zato što dolaze iz drugačije neke kulturne priče i dolaze iz drugačije finansijske neke pozadine, tako da neke stvari koje one podrazumevaju negde drugde se smatraju, na primjer, luksuzom ili nešto što oni smatraju neophodnim, mi bismo smatrali nečem što uopšte ne moramo da imamo, ne znam, i tako dalje, ali... Na primjer, koliko to ima veze sa časovima na kojima su? Sa časovima? Pa ima, zato što, na primjer, ja po času oduzmem 15 do 20 telefona svaki dan. Da, i onda im nije jasno zašto oni ne mogu sad da koriste telefon na času. I baš im je neophodno sada. I onda isto ima taj moment, taj porodični moment, gde su oni jako vezani za porodicu i oni sad moraju da se jave svojoj majci da su na času i onda moraju da izvede telefon, iako je zabranjeno da se koristi telefon na času i tako dalje, i tako dalje. To važi i za momke i za devojke? I za momke i za devojke, nema tu neke. Jako su vezani za porodicu i to se jako potencira. Naprimer, petkom, pošto vikend je petak i subota, a ne subota i nedelja. Da, znam da je to u muslimanskom svetu, da, petak je. Petak je dan za porodicu i petkom oni nigde ni ne izlaze, ni, većina njih, neću sad da generalizujem, ima i mladih čiji su porodice drugačije i koji su malo liberalni i to sve. Ali većina njih, znači, petak je za porodicu, za ručak, za okupljanje, da li za roštilj, da li za plažu, da li za šta god, ali samo isključivo za porodicu. Subotom mogu da idu u shopping i da izlaze i tako dalje. Bez obzira na uzrast, taj petak, to su svi zajedno. Bez obzira, na uzrast, da. Što, da, ima i svoje dobre i loše strane. Da. Koliko su oni samostalni u tom uzrastu u odnosu na momke i devojke ovde kod nas? Opet kažem, zavisi od porodice, koliko ih je porodica pustila. Većinom bih rekao možda da nisu toliko kao mladi ljudi kod nas, ali to proističe samo iz toga zato što nikad nisu morali da se nešto preterano snalaze ili bore, zato što jednostavno žive u takvoj državi gde im je igrom slučaja sve obezbeđeno. A želja da putuju recimo negde u svom društvu? Mnogo putuju. Mogu? Društvu. Aha. To mislim, da li mogu da putuju sami ili tako nešto? Pa momci češće nego devojke. Pa pretpostavljam, momci češće nego devojke, mada ima i devojaka. Kažem, sve opet zavisi od iz kakve porodice dolaze. A temeljno vašim časovima, osim onoga što imate kao zadati program, a i to je interesantno, šta je program, da li je program, vi ste rekli da ih osposobljavate u stvari za razumevanje i znanje engleskog, ili tako? Da, ja ih osposobljavam za držanje prezentacije. Dobro. I studenti s kojima ja radim, oni će kasnije da studiraju nešto što bi bilo slično našim mašinskom ili elektrotehničkom fakultetu, znači oni će biti inženjeri. Aha. E sad, teme koje mi obrađujemo su usko povezane sa tim čime će se oni kasnije baviti da bi lakše mogli da razumeju predavanja kasnije na osnovnim studijama. Tako da, čak i ako tema koju obrađujem na času ne deluje konkretno povezana sa nekim temama iz inženjerstva, rečnik, to jest reči koje oni usvajaju jesu i oni kasnije mogu da ih upotrebe. Dobro, i od početka radite to? Od početka radim to, da. Ne, to znači već tri ili četvrta godina? Pa od septembra će biti četvrta godina, da. Neki kolege menjaju, meni se to iskreno dopada, ovo što radim, zato nikad nisam tražio da menjam. Tako da vidjet ćemo šta će biti, zato što fakultet je organizovan tako da ja do septembra ne znam ni šta ću predavati, ni koji mi je raspored. Da. I koliko imate časova i to sve saznate u septembru? Pa da, sve saznamo. U suštini 20 sati je norma. 20 sati je norma, nedeljno, tako da sve preko norme je plaćeno i to je to. I svake godine tako počinjete od svakog septembra?
ono, otprilike. Da, da, da. U novo. U poslednje dve godine smo koristili iste materijale, tako da to nije bio problem. Napravili smo pripreme i poslednje dve godine sam koristio iste pripreme. Naravno, nešto sam dodavao ja na času, uvek volim da improvizujem i da dodajem nešto to novo. Ali nisam morao toliko, sad od ovog septembra počinjemo da koristimo nove materijale, nove knjige, nove medijske materijale, tako da sad ću morati da radim pripreme ponovo, ali opet to će na nekim situacijama. A da li imate tu stabilan i dugoročni ugovor? Ugovor je na neodređeno, tu gde ja radim. Uh-huh. A uglavnom se ugovori potpisuju na jednu godinu, dve godine ili na neodređeno. Uh-huh, dobro, znači ugovor je na neodređeno, ali se programe menjaju. Da, da, da. Da dobro, pa to je bolja opcija nego da obrnuto. Pa jest, tako da. Je. Da li među kolegama imate i još ljudi iz inostranstva ili domicilno stanovništvo ili... Zapravo imamo na departmanu na kom ja radim, od nas ima nas 50-ak, samo jedna žena je lokalka, svi smo ostali stranci. Aha. I to je neki mikrokosmos cele države. Takav je otprilike i odnos svuda. Oni rade uglavnom u državnim ustanovama, univerzitet na kom ja radim je privatni, oni uglavnom rade u državnim ustanovama ili u nekim većim privatnim ustanovama ili imaju svoje biznise, započnu svoje prodavnice, butike, radnje. To je sve tamo jako popularno, restorani su užasno popularni. I dozvoljeno i strancima i, mislim, tretman stranaca u Kuvajtu, kakav je? Mislite, da li je dozvoljeno da... Pa da se bave tako i tim privatnim poslovima tamo ili... Nije dozvoljeno da budete vlasnik posla. Znači, morate da napravite... To je slično kao Emiratima. Da, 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 pa svi oni su, imaju slične te zakone. Mora da bude sa nekim lokalcem ugovor 51-49, da ne možete biti većinski vlasnik posla nikad. Jednostavno, takav je zakon. I ne možete da imate nekretnine. Nekretnine, ne, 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 ne. Da. Dobro. Pa da. A da li mislite tamo da ostanete neko duže vreme? Pa ne znam, iskreno, imamo Uvek je ta priča, ajde još jednu godinu, pa još jedan semestar, pa vidjet ćemo kako će biti, pa dok ne iskrsne nešto bolje. Meni sad, posle ovoliko vremena, već sam, kao što ste vam rekli, mala je država i već sam manje više video sve i prošao sve tamo. Tako da sad bih možda i mogao da menjam, ali, kao što sam već rekao, dosta je stabilno, tako da ne bih, dok ne iskrsne nešto bolje ili nešto izazovnije, za sad ne bih dirao. Kad se pomenje Kuvajt, to se uvijek misli na dobre primanja i na dobro plaćen posao. Da. Možete kažete da je to u odnosu na druge države, na druge zemlje, ako se poredite sa kolegama pa, u suštini, nekom stranstvu? Pa, u suštini, primanja su spram standarda. Cene primanja su dosta veće, ali samim tim su i cene dosta veće. Tako da nije sad nešto više nego u nekim drugim državama, ali nije nešto mnogo. Vi ste oženjeni? Da. Da li ste svoju devojku ženu našli tamo u Kuvajtu? Ne, ne. Zapravo ovdje u Staroj Pazovi. Dobro. Ali radite sad tamo, i jedne i druge? Radimo oboje tamo, da. Ne radimo na isto mesto, ali oboje radimo, da. Oboje smo zaposleni tamo. Dobro, može i žena da bude tamo zaposlena i naravno, u stranstvu. Naravno, da, naravno. Nema tu, nije toliko strogo. Nemaju toliko strog tretman prema ženama kao što se misli. I zaista većina devojaka kada dođu tamo prvi put, čak i ja koji sam muško, kada sam došao tamo prvi put, uvijek je bilo kao šta smem, šta ne smem. Nije toliko strogo koliko se misli. Ljudi imaju predrasude zbog nekih drugih država kao što je, na primjer, Saudijska Arabija ili Pakistan, ali zaista nije. Neću da kažem da je liberalno, zato što nije zaista liberalno, ali nije toliko strogo kao što se veruje. Kako izgleda vaše slobodno vreme, ako ga imate? Pa, slobodno vreme uglavnom se svodi na vikende, zato što radim 9 sati dnevno. I uglavnom kada dođem kući, ako radim preko nedelje, ako imamo vremena da negde prošetamo, da odemo na večer, možda se eventualno vidimo s nekim prijateljima. A ostatak dešavanja se svodi na vikende i tu su uglavnom druženja, nalazimo se sa prijateljima, možda idemo na neke sportske aktivnosti, na plažu kada je hladnije, ne sad ovo doba godine, naravno sad je pretoplo. Plaža je zapravo za zimu. Koliko je sad stepeni tamo? Pa 55-60, tako. Znači kada je kod nas leto, da. Da, da, da. Zaista veoma toplo. A to što je tamo zima je... Pa zima je, naprimer ova zima je bila blaga, ali prošla je bila hladna čak i po našim standardima, bilo je čak 0, minus 1, to je bilo jako neobično kada vidite, u jednom delu je pao sneg i neki ljudi su prvi put u životu videli sneg i onda su njihove reakcije su jako, jako neobične.
ili led se bio nahvatao na, na pistu, na pistu na, na međunarodnom aerodromu i isto nisu znali kako sad to da tretiraju, šta se sa tim radi i tako. Jako, jako bilo čudno, zato što se to dešava jednom u otprilike 50 godina tamo. Da, krajnje neobično. Tamo, pa, da. Da li se družite sa, da li tamo ima, svude ima naših ljudi? Kako to kažemo, da. Je li vam to neki krug u kome se krećete ili? Ima i pogotovo tamo, tamo gde, gde radim, dosta ima ljudi. Što iz Srbije, što iz Republike bivše Jugoslavije, iz, uopšte iz Istočne Evrope, iz svih delova sveta, ali dosta, dosta im pokazuju tendenciju, ne samo moja ovaj firma, nego uopšte tamo dosta firme pokazuju veliku tendenciju ka zapošljavanju ljudi koji dolaze sa ovih prostora. To znači da ste završili dobre škole, na primjer, pa, da ste da, dosta da, dobro obučeni. Da, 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 upravo to. Upravo to, to je bio jedan od kriterijuma i to mi je čak i rečeno na, na intervjuu da ljudi, evo sad u mom slučaju konkretno iz Srbije, su zaista veoma dobro obrazovani i dolaze iz neke drugačije, ovaj, drugačije pozadine od ljudi iz ostalog dela sveta. Sa mnogo opširnijim, mnogo detaljnijim, mnogo primjenljivijim znanjima. Da, znači Kuvajt vam se dopao do te mere da ostajete početku, godinu za godinu? U početku mi se nije dopao. To, da, to je vrlo zanimljivo. U početku mi se uopšte nije dopao. I onako, kao, hteo sam da se vratim, i, ali onda je bilo kao, ajde da izguram bar probni, izguram probni rad da bih mogao, ne znam, da imam, da dobijem, ne znam, garant, ne garantno pismo, nego da mi napišu da sam radio tamo. Pa onda kad sam prošao probni rad, ajde da izguram bar godinu i onda malo po malo, malo po malo i nekako, sad, sad je dobro, sad je dobro. Ali u početku mi je bilo kao, bilo mi je teško, zato što nisam, nisam nikad toliko, na toliko dugo odlazio od, odavde. Da, vaš prvi duži odlazak je bio odmah to, zaposlenje i tako to, ne, da, da, niste imali neke studentske. Da, i prvi let avionom. Zapravo. Da, to su te generacije. Da, da, da. Niste išli nešto kao student u neku razmenu studenta? Ne, ne, samo turistički. Koliko sam putao turistički, ali osim toga ne. I ako sam, ako sam išao preko organizacije u kojima sam volontirao, to su bilo uglavnom države u regionu. Hrvatska, Makedonija, Bosna i tako dalje. Da, niste imali tog nekog radnog iskustva u inostranstvu? Ne, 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 ne. Ovo je bilo prvo. Dobro, pa tu ste se dosta dobro snašli čim tu ostajete, to pa, nije problem, da. Pa da, mislim, bez lažne neke skromnosti to po tom pitanju jesam. Da, u nekom idealnom slučaju šta biste volili da radite i kako da se organizujete kada biste mogli da birate? Mislim, da li Kuvajt to nije loše rešenje, a da li kao trajno ili šta, kako pa, su vam ambicije? Ne može da, ne može da bude trajno rešenje sam iz, iz prostog razloga zbog njihovih zakona koji jednostavno ne daju državljanstvo. Da, oni ne dozvoljavaju, ne? Ne možete da radite posle 60. godine, tako da to je to. Pa neke planove za budućnost, ne znam, imamo dosta, ovaj, sad kad kažem imamo, mislim na sebi i na suprugu. Imali smo dosta ideja, pošto ona se isto bavi, ona je pedagog, bavi se sličnim poslom. Mislili smo možda da započnemo neku, ovaj, neku svoju organizaciju obrazovnu, ili da se bavimo time u nekom slučaju. Ono što bih ja zapravo voleo sad je da se, to možda nije, nije poslovno, ali voleo bih da se vratim pisanju, zato što sam ga zapostavio malo. Dosta dugo ništa nisam napisao, ne znam iz kog razloga, nije da nešto pretrano, nemam vremena. Ovaj, a što se posla tiče, za sad sve je na nekom nivou teorije, ništa, ništa konkretno nismo preduzeli do sad, ali mislim da ćemo uskoro imati ne, neke jasnije ideje o tome. Pa dobro, ne mislim da nešto treba preduzmete, nego ako se nešto ukaže i tako dalje, to mm-hmm. znači ne može trajno biti baš Kuvajt. Ne, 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 ne može. Da. Jednostavno, nijedna država na Bliskom istoku nije to. To je, mislim, zato, zato ima jako velik priliv i odliv stranaca u isto vreme. U ovo doba godine svi, već jako puno ljudi odlazi odande za uvek, zato što su završili ili mi istekao ugovor, ili mi jednostavno dosta, ili su prešli tu starosnu granicu pa moraju da odu i tako dalje. A opet, s druge strane, kako, koliko, koliko ljudi ode, oni isto toliko ljudi i zaposle. Da li je Kuvajt atraktivan u smislu kao, recimo, Emirati kao Dubaj i ono što vidimo, ko nije bio, da, mnogi nas nisu bili, nije. Vide da tamo se seli dosta i umetnosti i savremenih tokova i da, zabave da, da. I tako dalje. Oni se prosto trude da naprave atraktivnu državu, ne da, samo... Da, to je, to je ovaj, iz razloga što sad, to, to sam sve naučio tamo, sve te priče. Sad sam saznao kada sam došao tamo, nisam znao dok sam bio ovdje. Konkretno, ako pričam o Emiratima, njima je u jednom trenutku počelo da ponestaje nafte.
i oni su počeli da ulažu u turizam i zato su sad razvili i zato to se izgleda tako kako je i stvarno je fantastično. Kuvajt i dalje ne, on je i dalje jedna dosta industrijska zemlja i dosta dalje zavisi od nafte i imaju i dalje prilično, dosta velik priliv sredstava od toga, a oni ne vide potrebu da još ulažu u nešto drugo. Tako da nije toliko glamurozno kao, na primjer, Dubaj ili Katar ili Abu Dhabi i tako dalje. Dobro, a neke mogućnosti druge da se bavite, mislim, nekim sportom i tako dole ulažu u to, bilo je onih nekih momenta da naši treneri idu, ne znam, u sportu, tamo i tako. U sportu su, oni su ulagali dosta, e onda su dobili, imali su neke probleme sa olimpijskim komitetom, međunarodnim olimpijskim komitetom. Da li je to bila neka priča o korupciji u sportskim savezima, nemam pojma. U svakom slučaju nisu nastupali na prethodnim olimpijskim igrama, bilo im je zabranjeno. Ali opet ulažu dosta u sport, prate dosta sport, čak selektor fudbalske reprezentacije Kuvajta je Srbin i ceo njegov tim. Dosta je tamo naših trenera, što po sportskim klubovima, što po teretanama i fitness klubovima i tako dalje. Tako da, dosta paze na to, pogotovo sada poslednjih nekoliko godina, zato što su pre jedno 3-4 godine bili proglašeni jednom od 5 najgojaznijih nacija u svetu. I onda, su dali, uložili su dosta napora da se promeni, da izgube taj imidž. I zbog toga sad stalno ćete vidjeti ljude kako vežbaju, idu sa torbama, svuda i tako. Dobro. Pomenuli ste pisanje, da, svojevremeno ste objavljivali u ovim izdanjima koje je Kancelarija za mlade imala i odatle vas se sećamo kao aktivnog u njihovim nekim dešavanjima koje se organizovali i tako dalje. Rekli ste da to sad nešto niste radili, a... Malo sam zapostavio, to je sram je bilo, ali... ali voleo bih da se vratim tome, jednostavno, da li je to neka blokada ili sad ne znam šta je, ali... Ali Kuvajt nije inspirativan. Vrlo moguće. Pokazat ću vam fotografije kasnije, vidjet ćete, nije baš neki jako lep krajolik. Evo, shvatno nostalgija, to ponekad naše ljude makog uzrasta, što bi se rekli, ili dobi, vidim po nekim porukama na društvenim mrežama i tako dalje, da se rado sećaju, ne znam. Pa da, i to je to. Stare Pazove i svega okolo. To, da, to su neke sitnice. To, setiti se neke sitnice u neki glup moment, tip sredom u 3 popodne, ne znam, setiti se nečega što sad imate kući ili ne znam, i onda tako, niš čega vas uhvati nostalgija, ali dođe, prođe i tako, pregura se. Kao što sam rekao, ima dosta, dosta ljudi koji su odavde i onda, se držimo zajedno i onda bude nekako lakše. Dobro, ispadate u uspešne mlade ljude. Hvala. Po svim kriterijima radite posao koji volite, onda zašto ste se školovali i tako dalje. I zarađujete, živite od toga i pretpostavljam da budućnost temeljite na tome što znate sad. Da, da. I kako biste vi rekli, ovo je neki otprilike kraj razgovora u kome je obično sagovornicima koji jesu dobar primer što odgovara i nazivaju ove emisije. Kako biste vi rekli nekom od vaših vršnjaka ili nekom kolegi koji je ovde u Staroj Pazovi ili uopšte u Srbiji, da li biste mu dali neki savjet, šta biste ga posavjetovali, šta da radi u životu? Mislite uopšte za odlazak u inostranstvo? Ne, ne mora da odlazi u inostranstvo, nego šta mislite, šta je dobar način za da se ispune svoje neke želje i ambicije u životu? Pa, ne kažem da ste ih u potpunosti ispunili, nego profesionalno. Da, razumijem. Govorimo o profesionalnim ambicijama. Pa ništa, samo istrajnost. Zato što nikad, dok ne dođe, nikad neće biti lako. Može samo da bude lakše, neće biti sad skroz lako, može biti lakše nego što je sad. Mislim, svi smo mi prošli kroz to, cijela moja generacija kroz taj period i da nismo imali posao i da smo radili 3-4 posla odjednom. Jednostavno da se pregura sve to i na kraju će se sve isplatiti, sve će biti vredno truda.